Starim generacijama je dobro poznat zbog vrhunskih trikova koje je izvodio. Ponude za posao prštale su na sve strane, pa do danas može da se pohvali bogatom karijerom i time da je radio širom sveta. Ne bih previše da dužim, već bih da vas pustim da ga upoznate iz nekog drugog ugla. U ovonedeljnoj epizodi serijala Ispovesti, gost nam je bio mađioničar Big Lale. Uživajte. Posle toga otac mi je dao zanat. Da idem da radim na preradu u Juhoru. Juhor je mesna industrija. I to je delenje gde se prave salame i kobasice, takozvana zanat kobasičar. Ima to odvojeno, mesar kobasičar. Kao što radnik metalostrugar, metalobravar, limar i tako dalje. Mehaničar, sve su to radnici. E sa specijalnosti je to i to. Svi su doktori, a doktor oftalmolog, doktor kardiolog i tako dalje. Ja sam otišao, međutim, i tu sam bio najbolji, ali ja sam, samo da završim ovo, ja sam, dok nisam pošao tamo, ja sam već sa 16 godina, 47-8 sela obišao gdje ima dom kulture u opštini Jagodina. I to putovanje je bilo dva puta sa motorom Tomos, vi ne znate, mladi ste, taj Tomos je bio kao sada leči Lamborghini, koji je to imao, ali s biciklom i kofer na biciklu i tapa. Samo jedan papir se napiše na prodavnicu u subotu na večer u 20 časova, mađioničar, moderna magija, trikovi, baba, babo, odvikavanje pića, pušenja i svih loših navika. To je bilo onako malo propaganda, poenta priče da se upalilo ovako, nigde nema mesta da prazno. Kako je došlo do prvi, je tada bila ta prva zarada? Pa prva zarada, ja sam imao tada para više nego moj otac, moja tada klinička plata je bila kao pet plate moga tate. Tako da, hoću da kažemo, nakon godinu i po dana, ja sam bio i ovamo dobar. Ima jedan lapsus sam napravio kod jedne druge emisije, na drugoj televiziji. Sam rekao da sam radio 50 plečke i 48, ako sad ima tamo zapisano 49 buta, a spandlovanje, vađenje kostiju. Ali na sat, ja sam rekao za minut po jednom. Međutim, taj voditelj mi je rekao, pa nije da za minut, ja kažem za minut. Radi za minut, ali ispalo da sam rekao, za minut radim 50 plečki. Ne, za sat. Minut treba. Pa kad uđete u teoriju međuničarstva, vama je... E to, kako ste sve pa, više... Pa samim tim, ti prevara, nabavio sam jednu skriptu. Skripta je, znači, štampa se kao fotokopirnica, pa se sastavi kao knjiga. I to je neki prijatelj moj imao, a ne znam i sam otkud mu je to, kaže, evo tebi poklonit ću ovo. I on mi poklonio to, ja sam tu već dodao bogat repertoar, tako da sam, to govorim prije nego što sam i počeo Juhor da radim. I tako da sam ja kroz to krenuo i neko mi kaže idi polaži za profesionalca. Ja sam došao u Udruženju artista Jugoslavije, tada je bila. I kada sam došao, ta gospođa, pokojna, divna gospođa, Mica, rekli mi, sine, ti će da umreš za hleb. Imaš zlatan zanat, vrati se tamo. Ja sam rekao, ne, ja hoću ovo. A ja domaćinski kao džentlemen. Ideš kod gospođe, one sekretarice u Udruženju, poneseš buket cveća, nešto. A ja kući saklao jednu pilenca od 3 kg, pošto to domaće tovljeno pravo, onako, žuto kao dukat. I ja stavio tu kesu, rekao sam, tetka Mica, ovo je za vas, domaće iz našeg dvorišta. I one plakale i rekle, sine, žao mi te, da li znaš da ti prestaješ u Juhor, jer dobijam udruženje socijalno i penzijsko preko udruženja i dobijam knjižicu da sam profesionalac, artista, a specijalnost mađioničar. I koje će mu ime? I ja položio i ona kaže, koje ime? Ja kažem, Lale, mama mi tepa, Lale. Pa mora kada što bude ovako. Ajde, Veliki Lale. I ona mi zapiše Lazar Antić, Veliki Lale. U ovome, toj knjižici. Pa peče, pa ja sretno na kući. Međutim, dođe naplata prvi mjesec, socijalno i penzijsko se uplaća. Jo, šta je ovo? Nisam ni razmišljao. A ja napustio Juhor već gotovo. I ništa, ja plaćam. Međutim, nema se priliv novaca toliki, zato što sam ja onda odradio na sela sve to još unazad 2-3 godine. I šta ću i kako ću i preko nekih vezica dođem do Lotos bara ovdje u Beogradu. Tada je pojam bio Mića Orlović i pokojna Silvana. Oni su ušli u Lotos, ja sam i gledao kao da gledam u svece. A jedem u garderobu se presvlačim. I kad sam izašao, sam radio trikovi, samo gledam gdje su oni, ne vidim ih u onaj mrak, pošto je to svetlo. Noćni klub gdje se izvode tačke, tako da... To sam te raspitan, kad vam se otvaraju vrata
u Beogradu, da vi šire posle... To što sam uradio u Beogradu, ništa mi ne otvorilo. Samo mi je video menadžer Jäger Antur, pa ništa, tamo sam tu radio. Nema dalje, nema šta šef noćnog kluba. Bravo, sine, dobro si je to, ti je to mesec dana u Uristi istekao. E to, i kako se pročulo za vas posle? Pa otišla jedna balerina iz Lotosa, otišla u Hrvatskoj. I onda ona rekla da ima jedan momak mlad, ubija, publika ga mnogo volja. Kako se zove, tako i tako. I on pošalje u Lotos telegram. Lotos bar je imao moj adresu u Ribare, Jagodinu. I on pošalje taj telegram u Jagodinu meni. Ko u kovertu ubaci i pošalje kao pismo. I ja dobijem, da li se raspoložen da radite u motel turistu u Karlovci, Hrvatski Karlovci. Kako da ne, ja bi spakao kofre. I odim je privatni veliki motel. I ja tamo stignem i kad je program na večer. Oni kažu, o momak, pa ti si mlad, ti si vaba. Pa ja okreko, ja sam samo rano počeo, sam već stare. Mislim, smetao mi to kako ti si mnogo mlad. Ja, znaš, pa to uvijek tako u mladosti. Želiš da budeš što starija, kad si star ti bi poželeno. Tu sam radio, dolazili mnogo lovci, Italijani. I tako tu sam već malo počeo italijanski da učim. I taj gazda me mnogo zavoleo i prihvatio sam i vodio program i trikove i najavljivo te artiste, ostale žonglere, balansere i tako dalje. Ali po celog dana ništa ne radim. A njemu dođe polutka svinska ili goveđa i u kuhinju na sto bab. A ja kažem, dajte mi gazda nož. A on kaže, nemojte se prljate, gospodine Lale. Pa daj mi jedan nož. I kad sam njemu pokazao šta sam radio ovim nožem, on kaže, ostaješ ti ovdje još 6 mjeseci i još mi je povećao platu. Malo veće stvari. Radio sam 4 auta sam stvorio na sceni. Dva u Hajatu, jedan na Ibarskoj magistrali u Mitsubishiju, jedan u Rakovici, onoj IMT, onoj velikoj hali. Sad sam zbrao kako se zove model. Mercedesov motora Južna Koreja ga proizvodi. Da stvoriš auto, da, to je izazov. Znači, sad mi samo vuku izazovi. Ako ja sam htio da napravim trik, da ne stane naš pobednik. I to kad sam dogovarao, tad je bila BK televizija. I dogovorili smo sve tunelicu mesta, sve pravili dogovore, ba i pokojni Mrković je bio za to se založio toliko, jer on je i Bogoljub je bio Karić. I pitao Mrka, priče meni, on zapisuje šta sve treba. I ja mu pričam, bab. Nećeš verovati dok sam ja sastavio scenariju kako da izvedemo, kako da spremim sve, kako će helikopter da snimu u krug, sve vrijeme da leti, da... I 12 dana Dinkićoni, Don Dinkićoni potpiše i zatvoriše Kariću TV. Znam, čekaj, kao da... kako, stvarno, da se ne vidi kao da nije tu, mislim, kako... Pa šta je to, to nije ništa. Šta uradio, kao prvi da nesam ekip Slobodana i tamo. Isti princip, isto s ovom što radim pobednik. I tu će biti 100 ljudi koji se drže za ruke. Da. A ja ću biti u sredinu i nestane kad oni tvore oči, nema ga. Helikopteri non stop idu u krug, 2 helikoptera koji snimaju non stop. I to ništa. Meni nije to ništa, nije važno. Pa šta kažete novo kada sam u Hajatu stvorio Citroen C3, nije bio auto godine tada. I filmsko platno. I ide trojka, ide sve, ide mi ja kako vozim sve. I iste sekunde ako pap, puf, stvori se C3 i ja izlazim iz njega. Pravi auto i pritisnem sirenu. Samo što do 30 novinara su se prevrnuli na leđa i sve isipali piće i aparate. Niko nije uspio slika i sve mi izređali po spisku ovako. Zato što su se uplašili od auta. I tada je bila mislica jedna, evo prosti mi Bože, zvore se ime. Ja sam samo rekao gde ja sadoh ti produžiti. Zato mis Srbije, bab. I onda sam rekao da ovaj auto, koga je vidio, rekao da ne stvaran, koga je dodirnuo, osjetio je magiju, a koga je vozio, rekao da je čarovan. U tom stilu sam. Ne, mislim, ne ide, kad otkrijem trik, nemam draži, ja više uživam da izvodim taj trik, da ga otkrijem kako. Ja sam čak radio na televiziji jedan trik emisije za decu. Ja sam radio 4,5 godine jedne emisije reklamnog žara, sad mogu da kažem, pošto ne postoji ta firma, i dovčina slovenačka, bila je Fruktalija, se zvala i ta moja emisija. 4,5 godina sam je vodio i u svakoj emisiji otkrijem po jedan trik, a izvedem 2 zagonetna. Pa i svaki sljedeća emisija, deca, 100 deteta u studiju i i 1000 sokova, oni piju i tako dalje. I ja sam rekao, sad kad otkrijem trike, kažem, deco, vidite ovdje, odim jednu maramicu, ja je guram u ruku i kad maramica, stavim sad ovdje, a oni svi, maramica, ne, jaje. I rekao, joj, kako jaje, sad ću nam otkrijem trik. I sad otkrijem, okrenem jaje, ima rupu.
jaje plastično šuplje i izvadim maramicu. I kaže mi, vidite sada, ovdje držim jaje šuplje. Uzimam maramicu kao izvadim odavde, evo maramicu guram, gde? Oni, u jaje, dobro, bravo, deco. I pap, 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 i sada šta je ovdje? Jaje, i izvadim jaje. I a gde je maramica? Oni kažu, u jaje. I, a ovdje je oval ispred mene, kažem, bravo, drago mi je da ste to otkrili, vi ćete biti Mađončani. Lupim jaje i razbijem ga na žumance, nigde maramice ništa. Eto, u tom stilu sam otkrivao da bude pošto sam uvijek govorio, moj zanat je jako nezahvalan. Ja kad završim koji trik, ne kažu, bravo majstore, ba, šta uradim, mamo moj. E, to je, ide u prilog ovome. Samo što deca nisu psovali, nego bilo ono, tek sad im nije jasno gdje je maramica, kako nije jaje, ba, a pravo jaje. Volio sam da se šalim tako i da... Radio sam skrivenu kameru. 4-5 kamera skrivenih i nijedna nije ugledala svjetlost dana, samo pustili kao reklamu. Pa kad su bili bonovi, vi ste mladi, ne znate, bili bonovi, ako nemate bono možda kupite gorivo. I ja sam došao na pumpu u Veliki Mokri Lug, a ujutru 3 sata smo snimali. I ja dođem i kažem, dajte mi, i on izlazi od tuda, ide ovako. I da malo popiva. Kaži, ja kažem, daj gore malo, koliko imaš. Ja kažem, 20 litra. Ne tražim da vidim, nego dobro, vidi me da sam odbijan. A da, imao sam i naočare, malo i zalepio sam brkove. I on točio 20 litra, stani, 10 litara, on pogleda, on točio 5, znači 10, ne 20, 10, i on tera, i dođe do 10, i kaže, ma natoči 20. Čekaj, ti mene zebavaš, ja kažem ne, daj da vidim bon. I sad on stane na 10 litara, i kažem, kod žene je, gde, kažem, kod žene, a on pogleda, a kola 1000 svetala, misli, zaista se vide ovako. Nema nigde, vidi se sjedišta prazna. Da pite ženu, ja kažem da, aj pite. I sad izvadi onaj, ono crevo. I ja odem pozadi gepek i kucam, tuk, tuk. I pretisnem haubu, otvori se i on pođe ovako. I tu jedna devojka leži sva u belo ovako, jedna kao spavačica. I zeleno, ovaj, zeleno dole je kao čilim nešto. I ona kaže, reci dragi, koliko da točimo? Ona kaže, napuni do vrha i da mi topku bonova. I ja uzimam u topku i kažem, napuni ba to. I ja zatvaram, ali kako zatvorim, ono se podigne dva prsta. U tom jeste fora, kao ne zatvori se. I ja kažem, napuni. I on puni. Ja kažem, izvini, gdje je WC? I on kaže, pozadi tamo. I idem pozadi i on kreće, Zoki, Zoki! I zove ovoga, kolega, Zoki, deres. Onda zustavi punjenje, pa pogleda gdje sam ja. Pa ovdje tamo izvaja i onaj ostaje dolazi i reče, šta je mamu, ti je. Obojice su se ubili, samo što on spava. Žena mu gepe, kakva riba. I ovdje kaže, šta ti stilu? I hoćeš, nećeš, on kaže, ej, sad ću ja da izmislim, njega nema. Kucam da pitan ko plaća. Aj, pitaj. I on kuca ništa, i on otvori gepe, pipne, otvori gepe i tu su 7-8 zečeva i jedu detaljnu zelenovanju. I gledaj ovaj, potpuno. A on njemu kaže, ovaj pijeni što izašao, kaže, sam ti rekao da manje piješ, mamo ti.